Pa evo, najdragocenije u celom ovom sad poslu, da tako kažem, ovom ili hobiju ili delatnosti, je što postoje prelazne forme. Znači, napravljen je dvostepeni oscilator, dao je dobre rezultate i onda postoje prelazne forme. Ne mora odmah biti istog trenutka perpetuum mobile, negde može biti, kao što u Indiji to napravljen zatvoren sistem, ali dobro je što postoje i prelazne forme da se štedi energija na drobljenju rude, mlevenju, raznih proizvoda, znači u industriji, gde se troši velika energija. Znači, nije se ni išlo, ja nisam nikad ni išao na sve ili ništa, zato moja patentna prijava iz prve te oblasti je bila pumpa za vodu sa kladnom, na primer sam radi, i onda kasnije bio mehanički čekić, pa i tako dalje, znači koji može da kuje, drobi, rudu i tako. Znači, dragoceno je što postoje prelazne forme kompanije koje su prihvatile štednje energije, realno rade, drže se zemlje, što bi se reklo, ne idu odmah, ajde, perpetuum mobile ili ništa, a inače u 99% slučajeva, ne, mogu reći baš bukvalno, ja ne volim to da govorim, ali u 100% slučajeva, s kim god sam razgovarao, ako to što radiš nije perpetuum mobile, onda to nije ništa. To je ona ili. Pa nije ili, nego daj da idemo korak po korak.